Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs. Poštovani gledalci, vi gledate intervju produkcije Balkaninfo. Ja sam Aleksandar Vučić, naš današnji gost je Dragomir Anđelković, analitičar i istoričar. Poštovanje, Dražo, i dobrodošli. Bolje vas našao i hvala na pozivu. Vi ste, Dražo, neko ko je pratio ovo, kada pričam o politici, imate iskustva. Prvo ćemo da kažemo šta očekujete od ovih izbora koji su raspisani ovde kod nas i da li mislite da će Kosovo biti glavna tema tih izbora? Kosovo neće biti glavna tema izbora, jer od Kosova će na ovaj ili onaj način svi da beže. Vlast sigurno neće insistirati na toj priči, osim kad se radi o propagandnim floskulama mi branimo Kosovo, jer lako je reći mi branimo Kosovo, ali kad se uđe dublje u anatomiju tog procesa vidi se da zapravo Vučić sukcesivno prepušta Kosovo i da ga ne brani, već samo razvlači proces predaje okupatorima onoga što je već prodao. Opet, prozapadna opozicija je na pozicijama da to što Vučić radi manje više po pitanju Kosova podržava. Niko nije rekao Vučiću s te strane nemoj da prihvataš francusko-nemački plan. Jeste primjer radi Aleksić koji ipak u toj koaliciji manjinski faktor, ali većina njih se zalagala za taj plan i ako kritikuju Vučića, kritikuju ga što ne realizuje stvari do kraja ili što je licemeran. Pa onda iz političkih razloga ukažu na to da priča jedno svojim biračima, radi drugo. A suštinski ga ne osuđuju za to sve što radi ili uradio već sa Kosovom. Kad se radi o takozvanim patriotskim partijama, većina njih je na ovaj ili onaj način povezana sa vlašću. Ne znači da su potpuno ekspoziture, ali vlast ima veliki uticaj na neke članice koalicija, na neke pojedince i oni koji nisu pod kontrolom vlasti kalkulišu da se mnogo ne zamere zbog medija i svega drugog u predizbornom periodu. Tako da taj deo opozicije će udarati vlast po pitanju Kosova, ali tako da mnogo ne boli. Otuda imamo jednu vrstu pozorišta gde je Kosovo na sceni, ali negde u uglu i tako postavljeno da je neproduktivna priča o Kosovu. Da, iako smo mislili da će biti glavna tema, pošto ipak se određuje. Aleksandre, ona će biti tema, ali jedna je stvar da li kritikujete vlast što GSP ne funkcioniše dobro, a druga je da li se uhvatite za Jovanjicu i neke kriminalne afere. Tako isto kad se radi o Kosovu. Jedno je da ćete ukazati da se radi o veleizdaji i o kršenju Ustava, jer znate, naš Ustav je tu jasan. 114. član Ustava kaže da predsednik Republike Srbije svim snagama mora da se zalaže za očuvanje teritorijalnog integriteta i suvereniteta Srbije, uključujući Kosovo i Metohiju. Bukvalno je dodato uključujući Kosovo i Metohiju. Onim što je Vučić uradio izjavom usmenom u februaru da prihvata francusko-nemački plan, potonjim prihvatanjem ohridskog modela implementacije i bez potpisa on je počinio nešto što može da se nazove ustavnim udarom, udarom od gore. U političkoj terminologiji nekih prethodnih vremena, početka 20. veka i 19. to se zvalo takozvana dvorska revolucija, kada neko ko ima ključnu ulogu u izvršnoj vlasti krši ustav. Danas se to zove državni udar od gore, ali jedna vrsta mekog državnog udara je izvršena. I to je glavna tema. O tome se neće pričati, pričat će se načelno da ne treba prihvatiti francusko-nemački plan. Kad neko kaže ne okupaciji Kosova ili ne prihvatanju francuskog-nemačkog plana, to nije dobra formulacija. Mora se reći ne kapitulaciji, a kapitulaciju može da prihvati samo ko ne imaju vlast. Onaj ko ima vlast, taj može da izda. Neko ko ne ima vlast, taj može da zagovara izdaju, ali ne može da izda. Samo nosilac vlasti može da izdaje. I ta tema sigurno neće biti u prvom planu, niti će na taj način da se priča o Kosovu, već ne popuštanju, ne francusko-nemačkom planu, a to su prazne priče. Videli smo, jako je prljavo počela kampanja. S jedne strane se govori neko je ukrao, ne znam, 600 miliona, s druge strane se govori da neko laže ko mu je otac i tako dalje, igra se jako prljavo, ali u isto vreme, kada pogledamo opoziciju, dakle ta, ajde da je nazovemo, uslovno govoreći, proevropska opozicija je u jednoj koloni, a ova druga, isto opet koja sebe naziva patriotskom, je u nekoliko kolona razbacana. Da li mislite da je bilo bolje da su i oni išli u jednoj svoje koloni? Ili da su svi zajedno išli, dakle, sve što postoji na drugoj strani? Ja prvo mislim da je najbolje bilo da su išli svi zajedno u jednoj koloni, da to bude pokret za normalnu Srbiju, gde bi se obavezali da će sprovesti demokratizaciju zemlje, uspostaviti nadzor nad onim medijima koji su u javnom vlasništvu, odnosno postaviti stvari tako da REM funkcioniše kako valja, pregledati biračke spiskove, postaviti kamere na izbornim mestima, jer znate, jako važno pitanje je da li kamere postoje ili ne postoje. U Bugarskoj kamere su uspostavljene i od tada nema krađe na izborima. Ima kupovine glasova, ali to je jedan par rukava, a krađa na izborima je drugi par rukava. U provincijskim manjim mestima, gde opozicija nema čvrste simpatizere, već se ljudi angažuju, nemam nikoga, pa znam Žiku, pa ću zamoliti Žiku da bude posmatrač. Žika dobije neki novac, pa prošeta sat vremena, ode na ručak. Za to vreme se poništi jedan deo listića nepodobnih, odnosno ubace se neki drugi. Kada kamera je postavljena, vidi se tačno koliko je ljudi glasalo, ne može da bude ubacivanja naknadnog, vidi se proces brojanja glasova, potpisivanja zapisnika. I u Bugarskoj svako može preko interneta da se ukači na određeno biračko mesto, da pogleda to unazad, da premota, nema tu više krađe. Znači, te stvari sve su morale se urede u 6 meseci pa da se organizuju pravi izbori. To znači, nije trebalo da bude okupljanje ni za geopolitičko opredeljivanje, da li ćemo na istok ili ćemo na zapad. Pa čak i po pitanju Kosova. Prozapadne partije imaju jedan stav, one koje kažu da su patriotski imaju drugi stav. Pa kada uspostavimo demokratske okvire, onda za 6 meseci možemo da biramo prema dubinskim nahođenjima vlast, a na ovim prvim izborima bi onda glasali protiv vlasti koja je potpuno suspendovala sve demokratske procedure i procese. E to nisu uradili. To nisu uradili i nisu hteli ni ovi prozapadni faktori, jer im se nije dopalo da idu sa patriotskim, pogotovo što su mislili, verovatno ne bez razloga, da mogu da iskoriste, da profitiraju na narodnim protestima, jer vidimo sada njihova koalicija ima mnogo više, veći rejting, veću podršku nego ponaosob te stranke, zato što jedan deo kapitala iz protesta su preuzeli. Opet ove patriotske partije, one su posebna priča. Tu ću se osvrnuti na to zašto nije nastao zajednički blok. Te partije su odmah rekle mi nećemo s ovim prozapadnim faktorima, mi nećemo s Marinikom jer Marinika ima stav o Srebrenici s kojim se ne slažemo. U redu, ali idite na proteste sa svojim stavom i ne dopusti da to budu Marinikini protesti, da ih ona prisvoji, već dođeš ti među narod i namećeš svoju ideju, a onda zajednički pričate o objedinjavanju ili ako objedinjavanje ne želi ta prozapadna strana, nek ona kaže da ga ne želi. Ali nemoj da ih pustiš, da oni preuzmu proteste, a da se držiš po strani. To su uradile ove takozvane patriotske stranke, a mislim su to uradile po nalogu, jer svi tu imaju neku vezu sa režimom. Ne znači da ova prozapadna struja nema, ali posle ću se osvrnuti na to. U svakom slučaju, kada je propala ta priča o stvaranju zajedničke liste, velike liste, to nije nikakav DOS, jer DOS je bila koncepcija smene vlasti sa određenim programom. Ovo bi trebalo da bude smena vlasti sa modalitetima demokratizacije zemlje i održavanja izbora za 6 meseci. Samo to. Znači, to su predizbori. Izbori za pripremu novih izbora uz pomoć tehničke vlade. Znači, ta koncepcija je propala. Druga koncepcija da idu u dve liste, da se patriotske snage okupe. Mislim da to Vučiću isto jako nije odgovaralo, jer Vučić se plaši patriotski nastrojeni glasača. Njegovi glasači istraživanja pokazuju su nacionalno nastrojeni. To su ljudi koji su prevareni, pa misle da on brani srpske interese dok ih prodaje. Ali to su iskreno nacionalno opredeljeni birači. i kada bi postojala jedna ozbiljna alternativa, jedan veliki patriotski blok, deo njegovih birača koji je pokoleban, a neće, kad Vučić kaže ili ja ili Đilas, ili ja ili Marinika Tepić, mnogi će glasiti za njega iz tog patriotskog korpusa. Ovako bi imali jedan ozbiljan blok za koji bi mogli da glasaju. Toga se Vučić plašio. Drugo, takav blok bi mobilisao već opredeljene opozicione birače koji su samo pokolebani za koga da glasaju. A kad ste pokolebani, onda u zadnjem momentu nekad i ne glasate. Znači, smeta vam ovaj, smeta vam neko drugi, a kada idu zajednički, onda postoji sinergetski efekt pa glasate. Znači, takav blok bi postigao dosta. Zato ja mislim da je Vučić dao instrukcije ljudima s kojima sarađuje u opozicionim strankama da se posvađaju. Da jedni zalažu se za to da se sarađuje posle izbora sa prozapadnim strankama, da drugi budu čvrsto protiv toga, da je samo cela stvar bila tako smišljena da dođe do pozerskog sukoba, kako ne bi išli zajedno, već pojedinačno. Kad idu pojedinačno, neko neće preći cenzus. Oni koji pređu cenzus imaće manje nego da idu zajedno. Da idu zajedno imali bi sinergetski efekt, jedno 15-20%, su se svi tu objedinili. Ovako, na kraju neko neće preći cenzus, pa će se to podeliti po Dontonovom sistemu, uzeće pola toga Vučić. Neko će preći cenzus, ali će dobiti manje glasova nego što bi dobio, jer mnogi patriotski birači su razočarani što se ne ide zajedno. I to je to. Vučić ima vrlo vešt politički menadžment koji se projektuje pre svega na tu patriotsku nacionalnu sferu, a ova prozapadna, iako ima neki dil sa Vučićem, on je posredan. Prave ga, na primjer, Amerikanci, pa Amerikanci zalogovaraju da se napravi sutra takvo rešenje da opozicija dobije Beograd, ta prozapadna, da bi se tu videlo kako bi funkcionisala ta indirektna kohabitacija. Na jednom nivou vlasti su prozapadne stranke, na drugom je Vučić. Drugo, onda bi oni bili manje nezadovoljni onim što radi vlast, pa bi manje koristili čitavu priču oko Kosova. Oni ne smeju da udare po pitanju Kosova, ali koriste nezadovoljstvo zbog Kosova da potkopavaju Vučića na indirektan način. Ovako bi onda dobili deo kolača pa bi ćutali. Znači, da će Amerikanci izgurati tu priču ili neće? Ja nisam siguran da hoće iz prostog razloga što Vučić je suviše lukav. Vučić je verovatno rekao Hillu, idemo na izbore, daću im Beograd, oni mene nek ne diraju mnogo na republičkom nivou, a onda će gledati da ih prevari, jer Expo ide, to su investicije od 6 do 12 milijardi prema raznim procenama. Nije završen Beograd na vodi, druga faza, sajam. To su milijarde poslova. Ko drži Beograd, taj bitno utiče na te poslove i sigurno Vučić neće dozvoliti da mu se ubaci u tu priču neko sa strane, da njegovi ljudi dele profit sa tom ekipom. Tako da verujem da će nadigrati tu opoziciju, ali da posle izbora ćemo imati samo nastavak tenzija. Da će se sve ponovo vratiti na ulice, da ćemo imati sukobe, što ja lično mislim da je dobro. Jer dogod se svađaju, jer mi sad na političkoj sceni, znači imamo Vučića koji se zalaže za patriotsku priču, a zapravo podriva sve patriotsko i izdaje Kosovo. Imamo prozapadne igrače koji su ideološki na tim pozicijama, prozapadni su, znači njima je prioritet da uđemo u EU, u NATO po cenu odricanja od Kosova. Imamo patriotske stranke koje su velikim delom pod kontrolom režima. U takvim okolnostima, da se ne bi desilo najgore, a to je potpisivanje kosovske kapitulacije, najbolje se svađaju. A najviše će se posvađati tako što neko nekog prevari i neku stvar izigra koja je dogovorena. Tako da ja navijam za to da ih Vučić prevari, a da onda dođe do opšte haosa i sukoba. Jer sukobi politički, ne mislim na građanski rat, ne daj Bože, to nam ne treba, ali ozbiljni politički sukobi i tenzije u okolnostima, kad nema šanse da dobijemo pravu patriotsku vlast, za nas je najbolje, jer onda jedni drugima dišu za vratom, jedni drugima gledaju da nameste svaku stvar, čak i kad ne veruju u tu stvar, i onda je sužen prostor za konačnu nacionalnu izdaju. Znači, priznavanje Kosova, a faktičko priznanje, ono što se traži francusko-nemačkim planom je priznanje, uvođenje sankcija Rusije ili makar distanciranje od Rusije, potpuno distanciranje od Republike Srpske, sve to teže možda se desi. Svađa i svađa među lošim političkim akterima je za nas najbolja. Da, neko kaže i ovi sukobi u svetu su dobri za nas, vezano za Kosovo i Metohiju, da se ne obraća toliko pažnja na to. Pa, to je sad mač dve oštrice. S jedne strane, to što je veliki sukob na istoku Evrope, nas isto stavlja na veliku geopolitičku kartu. To više nije izdvojeno pitanje. Zapad gleda u nama potencijalnog ruskog partnera i onda gleda da nas potkopa i više nego što bi inače. To je jedna strana medalje. Drugo, Rusi su manje u prilici da nam pomognu. Tako da to nam ne odgovara. Možda nam odgovara što u okolnostima kad je veliki sukob u toku, što na istoku Evrope, što na Bliskom istoku, Zapad neće stvari ovde da dovede do kraja. Primera radi, da nema rata u Ukrajini i da nema Bliskog istoka sada u stanju u kakvom je, možda bi Zapad pokrenuo akciju u Republici Srpskoj protiv Dodika, odnosno vlasti tamošnjih, mnogo žešće. Ovako izbjegavaju da dođe do sukoba. Kad se radi o Kosovu, takođe, ko zna šta bi se dešavalo. Tako da, znate, teško je sada tu vidjeti te pluseve i minuse, to ni baba Vanga da se bavi geopolitikom ne bi mogla da uradi. Evo, kada pominjemo izbore, hteo bi ovo da vas pitam oko tih lista i svega. Da li mislite da će moći ova sadašnja vlast, mislim SNS i SP, zajedno da osvoje većinu kada se spoje? Mislim da neće imati, gledajte, istraživanje javnog mnjenja. S tim što može Dontov sistem da ih prebaci preko pola. Mislim da možda može Dontov sistem, a još više može krađa. Jer istraživanja koja su rađena, što objavljena, što interna raznih stranaka i raznih agencija, neka sam od njih imao prilike da vidim, pokazuju da je otprilike takva podela da vlast ima oko 45% glasova, opozicija raznovrsna oko 50%, 5% otpada na manjine, ono što je potpuno iracionalno. Ljudi kažu da će glasiti za neko ako se i ne kandiduje. U takvim okolnostima, znate, da nema potencijalne krađe, kakve će biti, jer sigurno, u Srbiji uvek se 5, 6, 7% glasova na ovaj ili onaj način prespe. Pitanje je da bi vlast mogla da ima većinu ovako. Morali bi da skinu maske neki iz opozicije pa da onda uđu u dil s vlašću. Neke stranke i pojedinci i poslanici da promene ćurak i da se orijentišu na vlast i onda bi vlast mogla verovatno da napravi. Ali kada ste slabi, onda vam se smanjuje potencijal za kupovinu, jer mnogi polaze od toga da vam brod tone, pa da neće na kraju da skinu masku i pokažu da su vaši igrači, jer ne znaju šta će sutra biti. Znači, ulaze u zonu rizika. Verovatno bi se izvukli, ali vrlo je veliko pitanje da li bi to stvarno tako bilo i da li posle kada krenu turbulencije, protesti, bi mogli da održe tu celu stvar. Ali, pošto ima krađe, verujem da će SPS i SNS na kraju navući sa nekim manjinskim strankama dovoljan broj poslanika, ali ponovo će to biti knap. Ne znam, 127, 128, 130 i to ne garantuje im stabilnu vladavinu, pogotovo onemogućava promenu ustava. Jer ako, Vučić je 100 puta sada rekao, nećemo ništa prihvatiti po pitanju Kosova dok je ovakav ustav. Ako bi nešto rešio da prihvati, onda mora da menja ustav. Drugo, ako hoće da pogazi to, onda će morati malo vremena da potroši, da ponovo relativizuje ono što je sada rekao. Treba će mu, ne znam, 6-7 meseci za laganje birača i plasiranje raznih polušizofrenih priča, da se ljudi potpuno zbune, jer ne možete baš da kažete neću da prihvatim ništa dok ne promenim ustav, a narod će o tome da kaže da li hoće ili neće, a onda da sve prihvatite, jer Francusko-Nemački plan direktno govori o suverenitetu Kosova, teritorijalnom integritetu Kosova i članstvu u svim međunarodnim institucijama. Jasno i Vučiću da je to faktičko priznanje, zato sada čitavu priču koju je nominalno prihvatao, ali nije potpisao, ni tada nije hteo da potpiše, gledao je da to neko drugi uradi, sada je relativizuje. Tako da, u takvim okolnostima, kada je nad njim jedna vrsta zapadnog mača, a s druge strane njegovi birači su nacionalni, dovoljno da i kada ih vara, mora to da radi dubinski, u teškom je položaju sa 127-8 poslanika, koliko može da ima. Zato ja mislim da je odlično ako se oni lepo posvađaju posle svega ovoga ponovo oko pitanja Beograda, jer kada bi prozapadna opozicija dobila Beograd, onda bi se ona usredsredila na Beograd, dobila bi razne resurse, pošla bi od toga da je to šansa da ima otključnu tasku za neke nove izbore i mnogo manji bi bio pritisak na vlast. Ne bi se pidlačili oko onoga što će vlast ukrasti na republičkim izborima. Ali ako se desi da opozicija ne dobije Beograd, ta prozapadna, mislim da onda se otvara ponovo Pandorina kutija i da ćemo imati nastavak protesta koji su započeli. Ja za to navijam. Ja navijam da se akteri što više svađaju, jer ako nemamo, kao što sam rekao, dobre političare, onda bolje da imamo posvađane političare koji se neće lako objediniti da izvrše zločinački poduhvat predaje Kosova. Neko govori da su ovi razgovori na tom rodoljubivom spektru upravo zato i propali, zato što je jedan od lidera jedne stranke koja je nekada bila vladajuća u ovoj zemlji i dala premijera, da je rekao da će nakon izbora, da se svi, jeli, da potpišu, malte ne, ono, zakletvu da će nakon izbora, da nema saradnje sa režimom, ali da se odmah posle izbora ujedinjuju sa ovom proevropskom u smislu delovanja. Dakle, da će na svim nivoima da se samo sa njima ujedinjuju. To je Miloš Jovanović koji ima takav stav. S druge strane su zavetnici, pre svega Stefan, imali radikalno anti-opozicijni stav u smislu ni sa kim nećemo sarađujemo, s kim se ideološki potpuno ne slažujemo, a verovatno se i sami unutar svoje stranke ideološki ne slažu njihovi poslanici. Ima tu raznog voća političkog i povrća i teško je reći su i oni iznutra homogeni. Tako da mislim da je Stefan, odnosno zavetnici po zadatku su rušili celu priču, a sad dalje zahteve koji su neprihvatljivi izneo Miloš isto u dogovoru sa nekim, to ne znam. Ali ono što je svakako pragmatično bilo, to je da se u fazi predizboru i mnogo ne priča o svemu tome, ni s jedne ni s druge strane, već da probaju da se objedine, ali to je noćna, kao što smo pričali, mora za režim i cilj je bio da se to ne dogodi. Znate, režim svugde kontroliše veliki broj ljudi. Kakav odnos sa vlašću, na primjer, ima Miloš Jovanović, stvarno ne znam, da li ima ili nema, ali na njegovoj listi postoji tu pola ljudi koji imaju veze, koji su preko Novog Sada i preko raznih struktura direktno pod kontrolom Andreja ili nekih drugih ljudi iz Vučićevog kruga. Kad pogledate ovu drugu listu, Dveri i zavetnici, tu isto tako imate zavetnike koji zbog raznih poslovnih kombinacija vođstva i tekako su povezani s režimom, ponovo s Andrejom. Znači imamo Andreja koji je na pola nosila s dve liste. Ne treba zaboraviti da su i te partije s izuzetkom Dveri odbile da glasaju za smenu Gašića na izborima, u parlamentu, s druge strane podržali su Vulina. Tako da, znate, da sam zloban, rekao bi, mogli su se dogovore, pa da jednima bude nosilac liste Gašić, a drugima nosilac liste Vulin, a da im koordinator bude Andrej Vučić. Ali ipak neću to reći, zato što onda potpuno destimulišem, ili jedan deo ljudi koji se složi s tim destimulišem da glasaju za neko iz opozicije. Ja mislim, koliko god mi se bukvalno gadi veći deo opozicije, i da ipak ne treba bojkotovati izbore. Ja sam u jednoj emisiji rekao, pa ljudima je to nekad bilo smešno, ja ne znam za koga ću glasati, toliko su mi svi odvratni, ali ću opozicione liste, koje su mi manje neprihvatljive, definisati tako 1, 2, 3, 4 i baciti kocku. I šta dobijem? Glasat ću iz prostog razloga da Vučić što manje ima direktno. Jer kad manje direktno ima, mora da kupuje ljude, mora da zastrašuje, mora da otima, mora pravi dilove. Sužen mu je prosto da po automatizmu radi šta hoće. Jer i oni koji rade za njega ili s njim nisu to obično direktno ekspoziture, već su trgovci politički i s tim trgovcima mora se dogovara. Što mora više se dogovara, sužen mu je prostor da obavi do kraja brzo izdaju. Ako ne obavi tu izdaju do kraja, teče vreme, nešto se dešava i na istoku Evrope i na Bliskom istoku, dolaze američki izbori. Možda se dogodi da dočekamo trenutak kada će izdaja, ili bar ova faza izdaje, postati ad acta, nemoguća. Pa ćemo vidjeti šta dalje. Tako da, u principu, na groznoj političkoj sceni, kako imamo, najbolje se što više svađaju, a da što bude ipak više direktno ograničen Vučićev radijus delovanja, da nema sve pod kontrolom, pa onda u tim procesima možda malo kupimo i vreme. A šta nam možete reći vezano za uopšte neku kombinatoriku? Evo, ja ću vam reći, nama je Đorđe Vukadinović ovde bio gost i on je rekao ovako: SNS 39%, SPS 9%, ova, ajde kažemo, protiv Srbija, protiv nasilja, 25% i onda ovi ostali oko 3-4-5%, ove 4 koje su predale. Pa to je ono što sam ja pričao, evo, ja sam vidio i to istraživanje Đorđeja Vukadinovića. I imamo ovo, dosta je bilo Boris Tadić, isto koje ne daje šanse. On je, njegovo istraživanje otprilike, vlast ima 47%, opozicija 49%, a oko 4% ostali. Neka druga istraživanja koja se vidu slična su. Možda malo više ima opozicija, možda malo manje, ali znate, nije to homogena opozicija, to je heterogena opozicija. Sutra kad bi Vučić pravio vlast, delovi te opozicije bi možda s njim išli. Malo pre sam ja rekao, ako on loše mnogo prođe, onda i oni koji s njim igraju neće hteti da skinu masku ili da prave dil koji bi ih potpuno ogolio. Ali ako je negde na granici, pa mu treba par poslanika, imate tu razne kombinacije, sećate se 90-ih kako je radio to, na primjer sa Novom demokratijom Milošević. Nova demokratija je u opozicionoj koloni, onda mu fali par mesta u parlamentu, par poslanika, onda Nova demokratija napusti opozicijonu kolonu i pređe njemu. Što ne znači da neko drugi iz te opozicijone kolone isto nije bio u dilu, samo je dogovoreno da ostane i dalje opozicija, Nova demokratija da pretrči kako bi Milošević zatvorio rupu. Tako da i Vučić ima tu razne igrače i teško je stvarno reći. Znate, ja sam pre ovih izbora zagovarao ili da opozicija napravi zajedničku kolonu i da ide u jednoj koloni i da to bude pokret za normalnu Srbiju bez ikakvih, kao što sam malo prepričao, ideoloških opredeljenja, već isključivo tehnički da se organizuju sledeći normalni izbori. A druga varijanta za koju sam i više bio, to je bojkot. Bojkot i pasivan otpor. Jer u jednom momentu je bilo priče da će se pokrenuti pasivan otpor. Što znači pasivan otpor? Ovo što smo videli sad u Banatu. Na sve strane blokada, komunikacija, državnih institucija, odbijanje da se izlazi za manje prekršaje na sudove, možda čak i neplaćanje poreza, privremeno, ne da se ne plate porezi, ali privremeno obustavljanje plaćanja. Znači, blokada države. Videli smo šta se dešavalo u Americi 60. godina, kada crnci koji su bili potpuno marginalizovani, jedan mali broj belih aktivista, kakav su napravili haos u Džordžiji, Karolini i nekim drugim državama i naterali sistem na ustupke. Videli smo šta je pasivni otpor doneo u Indiji svojevremeno, za vreme Gandija, šta je doneo u Južnoj Africi. Znači, nije lako ići u pasivan otpor, ali ne treba zaboraviti da je ova naša vlast mnogo slabija nego što je bila kolonijalna Engleska u Indiji ili vlast Bura, odnosno vlast koja je zagovarala apartheid u Južnoj Africi. Ovi naši su spram njih ništa. Tako da i naši protesti i pasivan otpor koji bi takođe bio ništa spram onoga što se dešavalo u Južnoj Africi ili u Americi ili u Indiji, dao bi rezultat. Trebalo ići tim putem. I onda bi Vučić bio matiran i prisiljen da napravi prave ustupke. Ovako se izašlo na izbore pod njegovim uslovima. Ali sad kad se izašlo na izbore, znate, ja sam jako nezadovoljan što se izašlo, ali sada pozivam ljude na bojkot, faktički bi radio za Vučića, jer ako se ne izađe na izbore, a mnogi akteri politički idu na izbore, idu, nemate bojkot. Na kraju će se samo desiti da Vučić ima u parlamentu dovoljnu većinu da može stabilno da vlada. Već kada je ovako, makar ti prevaranti nek se međusobno svađaju i nek ih bude što više u parlamentu, nek budu podeljeni. Dobro, ali postavlja se pitanje SPS-a i njihovog slogana, Ivica Dačić, premijer Srbije, da li mislite da tu postoje bilo kakve mogućnosti za neko, ajde da kažemo, za neko političko pomeranje? Pa znate, Ivica Dačić mora da ide sa nečim što njegovo članstvo i simpatizere mobiliše. Kad kaže za premijera, time ispada da ide malo kontra Vučiću, ali ništa nije suštinski uradio što bi Vučića naljutilo. Tako da je to marketinški dobar potez i mislim da on marketinški je to dobro izvagao. A kad se radi o Dačiću, znate, ja tu imam promenljive stavove. S jednim stavom ustanem ujutru, s drugim legnem uveče. S jedne strane me nervira taj njegov odnos prema Vučiću, da prati Vučića u svemu. S druge strane, opet i takav Dačić bolje je da u parlamentu ima nešto nego da Vučić ima sve. Da Vučić ima sam 50%, jer kad ima sam 50%, onda ni sa kim ne mora da se dogovara. Ovako mora da se dogovara i u okviru toga SPS-a postoje razne frakcije. neke su potpuno pod kontrolom Vučića, neke su povezane i sa Rusima. Što je slabija vlast i heterogenija, bolje je. Koliko god me nervirali pojedinačno svi akteri na političkoj sceni, samo je bitno da SNS ima što manje. Znači, vi ne dovodite uopšte u pitanje ostanak SPS-a u koaliciji sa SNS-om i nakon izbora. Tipa da Dačić bude premijer u vladi koji će da drži zajedno sa, ne znam, opozicijom. Pa znate, prvo Dačić i dalje ima neke kontakte s Rusima. Rusi, nažalost, nekritički podržavaju Vučića. Ja razumem Ruse, oni kad vide Mariniku Tepić, onda pomisle pa Vučić nam je odličan, koliko god mu sigurno ne veruju. Ali s druge strane, da su se Rusi ovde više angažovali, da ne posmatraju stvari sa strane samo, već da su se kao Amerikanci preko određenih fondacija, preko određenih svojih nevladinih organizacija ovde angažovali, napravio bi se patriotski blok koji bi bio njihov, a ne Vučićev. A takav patriotski blok koji je njihov bio bi mnogo više autentično srpski. Jer Rusima sigurno ne odgovara srpska kapitulacija zbog njihovih interesa, a ne naših. Jer Srbija koja kapitulira, sutra će se okrenuti protiv njih. Srbija koja da Kosovo, pre ili kasnije ući će u NATO i pretvorit će se u jednu skupinu janičara protiv Rusije. Tako da, meni je uistinu nerazumljivo što Rusija se tu više ne aktivira. Ali bez obzira na to, sigurno gleda negativno na mogućnost da Dačić funkcioniše sa otvoreno prozapadnim partijama, tako da će dobiti odatle ohrabrenje da ostane u koaliciji sa Vučićem. Drugo, Dačić sigurno je unutar svoje stranke u situaciji da ima i frakcije koje su protiv njega. Dok god je u monolitnoj nekoj kombinaciji sa Vučićem, on opstaje. Kada bi se pravile promene određene, rizikuju svoju poziciju. Tako da ne verujem, bez obzira što ih režim, odnosno deo režima koji je dominantan, stariji brat u režimu napada, neće oni praviti nikakav zaokret, bar ne verujem da će ga praviti, a stariji brat ih napada iz dva razloga. Prvo, da im uzme one kolebajuće birače, jer istraživanja pokazuju da veliki broj birača SNS-a i SPS-a se poklapa, pogotovo socijalistički birači, jedan značajan deo, ako ne bi glasao za SPS, glasao bi za SNS. I sada gleda Vučić da uzme više, jer što više ima, manje mora se cenka. Ovaj put SNS sa svojom koalicijom, onom izbornom koalicijom, imao je 120 mesta, a SNS sam je imao između 90 i 100, sad ne znam koliko je, 97, 8. I Vučić je onda znao da na neki način zavisi od Dačića. Njemu je bolje da pravi koaliciju sa Dačićem, ali da ne zavisi od Dačića, da on ima sam ne 120, nego 128. I zato gleda da napada Dačića da bi taj jedan segment kolebajućeg biračkog tela uzeo. Drugo, disciplinuje Dačića, jer tokom kampanje prošli put je Dačić nastupio sa jakim nacionalnim i proruskim kursom. I to mu je donelo više glasova, a Vučić opet nije smeo tako nešto da radi, jer je direktno povezan sa zapadnjacima i ne sme da se zamera Hilu i ostalima. I onda je on pričao apstraktno. Te nismo protiv Rusije, ali nismo ni za Rusiju. Dobri smo s Ukrajinom, dobri smo i sa Rusijom. Rusi su nam braća, Ukrajinci su nam braća. Pričao je koje šta. Kao politički komentator koji želi da bude potpuno objektivan, nema nikakav svoj stav. A on je ipak lider partije koji mora da nastupa sa stavom po tom pitanju geopolitičkom. A Dačić je opet nastupao vrlo jasno proruski i tu je uzeo određeni broj poena. Sad Vučić ovim napadima mu šalje poruku nemoj da se igraš vatrom. Tako da na to se stvari svodi. Ja ne verujem da je tu ništa dublje. Imamo naravno i osim izbora priča oko Kosova i Metohije, to smo rekli, to je neki proces koji ide, vidimo da... A možda i stane, znate, on je došao... Izbori mogu da ga zaustave, svakako. Pa ne samo izbori, znate, proces je... Pazite, imamo ovde dva nivoa. Jedan je kontrola na terenu. Kad se radi o kontroli na terenu, to je Vučić sve dao. Ukinuo je civilnu zaštitu, pozvao Srbe da izađu iz institucija na severu. Sve što je odgovaralo Albancima Vučić je uradio i omogućio im je potpunu okupaciju severa Kosova. Danas tamo Albanci vladaju i mogli bi da sklone sve srpske zastave, ali oni to ne rade samo zato da ne bi revoltirali javnost u Srbiji, jer kad bi sklonili sve srpske zastave, onda Vučić ne bi mogu ništa više da kaže. Ovako, izdao je sve što je mogao, ali Pink, RTS, Happy slikaju srpsku zastavu i ljudi pomisle da još postoje neke naše pozicije. Znači, to je poklon od Amerikanaca, pa onda Kurti ne sme da mu skine zastave. Ali na terenu je izdao. Ali jedno je teren, a drugo su međunarodni odnosi. Dogod mi nešto ne potpišemo, mi se nismo odrekli Kosova. Dogod se nismo odrekli Kosova, menjaju se stvari sutra, ne znate šta će biti. Videli ste kako se završila priča oko Nagornog Karabaha. Drugo, kada se stigne do vizne liberalizacije za Albance, to je mlada populacija, 50% ih je oko 18 godina ili mlađe. Masovno će se seliti. I njima je natalitet pao. Albanci na Kosovu danas imaju stopu fertiliteta, znači rađanje po ženi u periodu plodnosti 1,65. To je daleko od onoga što je potrebno za prostu reprodukciju. Nismo ni mi dobri, mi smo tu otprilike. Malo čak ispod toga u centralnoj Srbiji, ali na Kosovu su znatno iznad toga Srbi. Ali liberalizacija je vizna. Dovešće do toga da masa Albanaca se iseli. Prepolovit će se u roku od 10 godina njihov broj na Kosovu. Geopolitički okvir se menja. Tako da, znate, ako ne potpišete, ne zna se šta će sutra biti. Drugo, kad bi mi nešto potpisali, to je udar na srpski identitet. Kako vi Srbinu u Crnoj Gori, koji drži do svojog nacionalnog identiteta i bori se da ga očuva, da kažete istraji u svom srpstvu, ako smo se mi odrekli Gračanice i Visokih Dečana i Pećke patrijaršije. Znači, to ima simbolički ogroman značaj. Dogod se formalno ne odreknemo, to je naše, makar na papiru, a to je jako važno za identitetsku priču. Konačno, Kosovo, kada bi ga faktički priznali, na način kao što je predviđeno francusko-nemačkim planom, pre ili kasnije, za 3 godine, 5 godina, 10 godina ulazi u Ujedinjene nacije i UNESCO. I u sve druge agencije Ujedinjenih nacija, naprosto postaje član svake agencije, UNICEF-a, UNESCO-a, svega. Posle izvesnog vremena i naša kulturna baština na Kosovu više neće biti naša, već će biti kosovska. To što će Srpska pravoslavna crkva da je kontroliše, kontroliše i Vaseljenska patrijaršija, vizantijske manastire i crkve u Republici Turskoj, pa u celom svetu je to sada turska baština. A nama, za razliku od Grčke, to mnogo teže pada, jer Grčka ima 2 linije svog identiteta. Onaj koji je vezan za antičku Grčku i onaj koji je vezan za Vizantiju. Moderna Grčka, Helada, kako oni kažu, više baštini tu antičku tradiciju, jer je ona na zapadu prepoznata kao pozitivna, dok je vizantijska stigmatizovana. A mi nemamo drugu tradiciju osim srpskog srednjeg veka. I naš identitet je tesno povezan sa Srpskom pravoslavnom crkvom. Ako bi se mi odrekli ključnih naših sakralnih objekata na Kosovu, ako bi to sutra bilo kulturna baština Kosova, u istinu teško je sad reći kako bi se to odrazilo na naše identitetske procese. Koliko Srba bi se razočaralo od dijaspore do regiona i rekli nećemo više da budemo Srbi. Koliko ljudi bi relativizovali svoj nacionalni identitet. I ovako nam je potkopan jugoslovenstvom i tetoizmom, a posle toga pitanje šta bi s njim bilo. To je glogov kolac za srpstvo. Tako da, znate, već da to ne prihvatimo nešto je, jer sa tim smo skočili u provaliju, a sada se bar nalazimo na ivici provalije. Imamo sada i, ne znam da li to tačno, ljudi su rekli da su im stizali neke poruke da preregistruju svoje automobile na RKS tablice na Kosovu i Metohiji, ne samo što ne izdajemo više one tablice PR, PE, Đ i tako dalje, nego ne izdajemo ni one statusno neutralne, ono, 3 broja, pa slovo, pa 3 broja. KS, odnosno KS, da. A sada su ove sa ovim plavim oznakama, koje su u stvari oznake država, gde piše RKS, gde ima taj njihov grb i... To su one tablice koje se sad prelepljuju kad se prolazi centralnom Srbijom, kao što se naše prelepljuju na Kosovu i Metohiji. A sad masovno Srbi na severu, pod pritiskom Srpske liste, počinju da preregistruju svoje automobile. Jer, znate, Vučić je potpuno predao albanskoj kontroli sever Kosova. Vi ako imate tuđu policiju, tuđu administraciju, šta vi možete? Ranije su Albanci kontrolisali samo administrativnu liniju. I Srbi unutar te 4 opštine su mogli da žive po svojim pravilima. Sada više Albanci ne kontrolišu samo administrativnu liniju, da na administrativnoj liniji mogu da nateraju Srbe da stave neku nalepnicu. Sada Albanci kontrolišu unutrašnjost te 4 opštine. Svaki auto mogu da zaplene, da zaustave. Gledajte, kad je Vučić pozvao Srbe krajem prošle godine da se povuku iz institucija na severu, to je prosto neverovatno šta je on uradio, da je imao neki plan. Ja sam čak i u to vreme, kad sam kritikovao, mislio da on ima neki plan, pa sam govorio jako loše što je uradio to, ali pretpostavljam da nešto je dogovorio sa Zapadom. Ja sam bio, znate, negativan prema njemu, jer sam mislio da je on dogovorio takozvanu slobodnu zonu sever, što su mi pričali neki moji prijatelji koji imaju veze sa Amerikancima. Slobodna zona sever, gde će se Amerikanci umešati, suspendovati albansku vlast, i onda će to Vučiću biti izgovor da prihvati francusko-nemački plan, reći dobili smo prepakovanu zajednicu srpskih opština, nije više kakva je bila, ali je slobodna zona sever gde Albanci nemaju nikakvu vlast, jedna vrsta meke podele. Ja sam bio protiv toga i kritikovao sam tu celu stvar, a sad smo doživjeli još mnogo gore, da sve prihvata čak i bez toga. Čak i bez toga prihvata nema, znači ni na severu više ni S od Srbije, neće više biti ni tablica, ni zastava, ničega. To postaje deo, apsolutno jednako pod kontrolom Prištine, deo Kosova kao što je sada, recimo, Prizren. To je plod Vučićeve politike. I opozicija, ako bi nešto trebala da radi, trebala bi sada da nastupa po Beogradu i gradovima sa tim tablicama, da pokaže sa slikama naših pobijenih ljudi na severu, sa slikama naših zatvorenika, da hronološki dokumentovano pokazuje narodu šta je Vučić uradio sa Kosovom, a šta je pričao i obećavao. Oni to ne rade, znate, oni pričaju krajnje apstraktno. Ovde u Beogradu smo prvi put imali prilike da čujemo direktno od predstavnika Evropske unije, najvišeg, jeli, po hijerarhiji, dakle, formalno prve osobe Evropske unije, Ursula von der Leyen, da se od nas traži, direktno je rekla, dakle, da se traži faktičko priznanje. To je prvi put bilo u Beogradu da nam neko tako saopšti i da je to uslov pristupanja. Mi smo donekle i znali da će oni to da traže. Negde na kraju se očekivalo, na kraju tog našeg evropskog puta, kad se sve drugo, jeli, završi, da kažu, evo, još samo ovo uradite, ali oni su potpuno sada promenili tu, možda su imali takvu taktiku, a sad su primenili po sistemu odmah daj sve i to je to. Znate, stvar je u tome što albanski lobi i proalbanski faktori u Evropskoj uniji, one sile koji su promoteri albanskog kosovskog separatizma, imaju odličan lobi. Imaju sjajne lobiste. Njima su trebali dobri lobisti da bi slomili Španiju, Slovačku, Grčku, Kipar i Rumuniju, da bi te države prihvatile da ono što je prvo bio francusko-nemački plan postane evropski plan. I našli su lobiste fantastične. Njihov glavni lobiste je Aleksandar Vučić. Aleksandar Vučić je kao albanski lobista i lobista proalbanskog bloka unutar Evropske unije u februaru, krajem februara, mislim da to 27. februar, izjavio da Srbija prihvata francusko-nemački plan. Javno, glasno, pred kamerama rekao je da prihvata načelno francusko-nemački plan. Nije ga potpisao, ali ga je načelno prihvatio. Posle toga, koliko se sećamo, u aprilu, prihvatio Ohridski model implementacije. Te dve stvari koje je albanski Kurtijev lobista Aleksandar Vučić uradio, poslužile su Briselu da izvrši pritisak na Španiju i Slovačku i nešto manje na Grčku, Rumuniju i Kipar, jer te zemlje se nisu toliko u tom momentu aktivno opirale. Kipar je relativno mali, Grčka je zbog finanskih problema pod velikim uticajem Zapada, Rumunija takođe, zbog Moldavije, sad je okrenuta protiv Rusije, ali su se Slovačka i Španija jasno izjasnile pre usvajanja francusko-nemačkog plana na evropskom nivou, da neće prihvatiti da to postane evropski plan dok Srbija ne prihvati. Kad je Srbija usmeno na osnovu iskaza predsednika Srbije i ujedno lobiste Kurtijevog Aleksandra Vučića načelno prihvatila taj plan, onda se sve ove države slažu da to postane evropski plan i da postane deo 35. pregovaračkog poglavlja. Kad je, znači, nešto što je bio plan dve sile koje su priznale Kosovo postalo plan cele Evropske unije, zahvaljujući Vučiću, naravno da će onda evropska birokratija, von der Leyen i bilo ko drugi, kada dođe u Beograd da kaže u skladu sa 35. poglavljem mi od vas očekujemo faktičko priznanje Kosova. Znači, Vučić je do toga doveo, ali on to nije uradio slučajno. Vučić nije naivan. On je to namerno uradio, to mu je bio posao da uradi, što ne znači da će sad potpisati. Njemu nije neophodno da potpiše, jer je on veliki deo domaćih zadatka uradio, jer sad na osnovu toga što su te zemlje prihvatile to kao evropski plan, one će omekšati potpuno odnos prema Kosovu. Možda ga neće formalno priznati, ali će potpuno faktički prihvatiti Kosovo. Već vidimo da te države počinju da prihvataju kosovski lažni pasoš i sva druga dokumenta. A Amerikancima je to bitno da otvore proces evroatlantskih integracija Kosova, odnosno da Kosovo na isti način bude kandidat za Evropsku uniju kao što je i ostatak Srbije, što je bilo nemoguće dok Vučić nije slomio otpor Španije i Slovačke da se slože sa Francusko-Nemačkim planom. Tu ima dosta stvari koje su onako konfuzne. Pa ne, ovo je jasno, znate, Aleksandre, ovde nemaš ništa... Ne, ne, ali mi nije jasno, na primjer, ovo sa Egiptom, što je počelo da se sada govori da je Egipat faktički povukao priznanje i tako dalje. Da li je to urađeno i kada je urađeno, ako je urađeno? Je li se time maše sada? Ne, Egipat je spreman da povuče priznanje, ali koliko ja znam da je Beograd tražio od Egipta da to ne radi na način koji bi bio transparentan. Znači, jer Beograd neće na taj način da se zamera, a s druge strane želi da ima u ruci kartu. Vučić kao stari trgovac. Znate, Vučić ne brani Kosovo, Vučić brani sebe. On predaje Amerikancima Kosovo, ali to radi malo sporije nego što bi oni hteli, jer je svestan kada završi proces kosovske veleizdaje, onda je njegov rok prošao, istrošen je. Onda će mu Amerikanci reći spakuj kofere, idi na neko drugo mesto, imaš bezbednost kao Milo Đukanović, neće ti niko dirati ono što si sa svojom ekipom stekao dok ste bili na vlasti, idi negde. Vučiću se još ne ide. Zato on razvlači celu stvar i želi da ima neku kartu. Ali opet ne želi da se mnogo zameri Amerikancima. Pa onda je to tako odigrao s Egiptom da Egipat faktički povuče priznanje, ali da se to ne obelodani, a da od Vučića zavisi da će se obelodaniti ili se neće obelodaniti. I time on onda igra sa Amerikancima, kupuje sebi vreme. Jer ni Amerikancima ne odgovara da se stvar zakuva, a s druge strane pritiskaju Vučića, pa onda će malo manje da ga pritiskaju, jer on im kaže ja ću vam sve dati, ali me pustite na miru neko vreme još da odradim Expo, da odradim Beograd na vodi, da malo još lažem Srbe i na kraju ću odraditi posao, ali me ne dirajte u ovom momentu. Šta možete da nam kažete vezano za situaciju na istoku Evrope? Jer se tu nešto dešava? Nama izgleda kao da sve stoji, tamo ljudi ginu, ispaljuju se hiljade raketa dnevno, svaka ta raketa negde padne, nemamo nekih velikih pomeranja, kao da se vodi neki pozicioni rat, rat iscrpljivanja, gde zapravo jedna strana dobija neke steroide sa strane, iako je fizički po konstituciji slabija od svog protivnika, ali ona i dalje boksuje u tom meču. A pritom ova druga strana kao da boksuje jednom rukom. Ovo podsjeća na Prvi svetski rat. Imali smo liniju fronta koja se pomera, a imali smo na toj liniji velike bitke Verden, velike bitke kao što je Soma, čitav niz posle bitke na Marni, koja je bila dinamična bitka gde su se linije pomerale, došlo se do statičnih borbi gde se znaju šta su linije fronta i onda jedna strana proba da ga probije i uspe da pomeri 10 km, pogine ko zna koliko stotina hiljada ljudi i ništa. Ovde nisu tako velike bitke kao u slučaju Prvog svetskog rata, ali znate, Avdevka, Bahmut, sve su to ozbiljne mašine za mlevenje mesa. I te mašine za mlevenje mesa svakodnevno odnose velike živote. Ovaj rat podsjeća na Prvi svetski rat sa savremenom tehnologijom na dva polja. Prvo, savremena je borbena tehnologija, a savremena je i građevinska tehnologija. Mi smo videli kod Bahmuta jednu stvar koja je zanimljiva. Dok se odvijela bitka, Ukrajinci su dobili od Amerikanaca, Nemaca, Šveđana i još nekih država fantastičnu tehničku za građevinske radove. I dok se vodila bitka za Bahmut, oni su napravili nove fortifikacije. Vi posle Bahmuta imate novi Bahmut. Ne grad, nego fortifikacije koje su na obodima tog grada. Isto to rade Rusi. Tamo gde su morali da se povuku u jednom momentu, su procenili da im se ne isplati, kao što je Kupljanski ili Herson, oni su sagradili fortifikacije u roku od par meseci koje su kao mažinolinija, samo moderna mažinolinija. Tako da u toj kombinaciji moderne artiljerijske tehnike, dronova i svega ostalog i moderne građevinske tehnike, vi uistinu imate čvrste linije. Tako da se to sve svodi na rat iscrpljivanja. Ali da vidimo kakav je to rat. Znate, Ukrajinci sami priznaju da stvari ne idu za njih dobro. kad kažu Rusi su na početku rata imali oko 200.000 ljudi, imali su ni više, ali su 200.000 rotirali na liniji fronta, sad imaju oko 400.000, 450.000 ljudi koje rotiraju. Pazite, 450.000 u svakom momentu imaju. Znači, još imaju toliko u pozadini da mogu povremeno da menjaju ljudstvo. Rusi dobijaju u tom ratu iscrpljivanja 3 puta više tehnike nego ukrajinske snage. Tako da, Rusi će taj rat iscrpljivanja dobiti. Samo pitanje da će trajati 6 meseci, godinu dana, ali Rusi će ga sigurno dobiti. Ukrajina ne može da ga dobije, jer sa maksimalnim zalaganjem Zapada, koje je sada na sceni, Ukrajinci dobiju manje od onoga što Rusi imaju. Rusi pojačavaju svoje snage. Drugo, vi vidite, dok Rusi pojačavaju svoje snage u Ukrajini, a pri tome ih ne troše tako da nemaju velike gubitke, nije im cilj da imaju velike gubitke, već da iscrpljuju Ukrajinu, Rusi su pojačali Leningradski vojni okrug, drastično. Drastično, NATO kaže da pojačavaju snage kako i parirali Finskoj. Znači, ako oni mogu da pojačavaju snage na drugim linijama, a da drže značajne respektibilne vojne jedinice u Ukrajini, odnosno na prostorima Novorosije i dodira sa Ukrajinom, i da ih drastično povećavaju iz meseca u mesec, to znači da Rusi ovaj rad dobijaju. Ukrajinci dalje imaju više ljudi, oni su izvršili totalnu mobilizaciju. Oni su ukupno 2.700.000 ljudi mobilisali, ne sve vojne jedinice, nešto su radne jedinice, nešto su te građevinske jedinice, ti građevinski bataljoni koji su jako bitni takođe, ali imaju ogroman napor, biološki napor, da ovaj rat uspeju da sa svoje strane guraju. S druge strane, Rusi relativno lako to rade. Profesionalnom vojskom, ja sam nedavno bio pored centra regrutnog i vi vidite da u tom regrutnom centru ima jako mnogo stranaca. Dolaze redovi ispred, stoje iz Tadžikistana, Kirgizije, Rusije, za novac angažuju iz postsovjetskog prostora mnoge ljude za one poslove koji su najprostiji. Pešadinac u rovu, čovjek koji barata s minobacačem. Ozbiljnije snage su ruske. Bilo da su to etnički Rusi ili drugi građani Rusije, ali ove jedinice koje su na prvoj liniji izložene, najčešće su sada plaćeničke sa prostora van Rusije, jer cilj im je da nema nezadovoljstva u javnosti. Kada ginu ljudi, makar i u Burijati ili u nekoj Kavkaskoj republici, Osetiji ili ko zna gde, znate, javnost je javnost, ruska je to javnost, bez obzira što to nije Moskva, čuje se da su ljudi poginuli. Zato im je cilj da tamo gde se gine što manje bude građana Rusije, već da to budu oni koji za novac idu u ratnu pečalbu. Tako da, taj sistem Rusima omogućava da bez velikih napora, oni ove godine će imati veći privredni rast od Srbije. Znači, imaće veći rast privredni od Srbije, pod sankcijama su Zapada i ratuju. Oni guraju napred i samo je pitanje vremena da li će se ukrajinska 1918. ili 1917. revolucija, kao što je bila u Rusiji februarska i potom oktobarska, da će se to desiti u Ukrajini na način kao što je u Nemačkoj 1918. gde je sistem ceo pao, ili kao u Rusiji 1917. da je došlo do urušavanja na nižem nivou, ali se to prenelo onda na vojsku i došlo je do rasula. Nešto će se od toga desiti u narodnom periodu Ukrajini. Ukrajina u budućnosti će samo dobijati manje od Zapada. Zapadna pomoć je na piku. Evo, već imamo Francusku koja kaže više neće davati pomoć, već će prodavati. Pa ako je neko spreman da plati oružje za Ukrajinu, onda će isporučivati, ali je prekinula da isporučuje oružje i videli ste da su ono što su namenili Ukrajini, borna kola i razno drugo oružje, usmerili sada ka Jermeniji, pošto jermenska dijaspora najuticajnija u svetu je u Francuskoj i vrlo bogata. U Rusiji je velika, ali to nije tako bogata dijaspora. U Francuskoj ih ima oko 600.000 i jako su bogati. Kao što su nekad Jevreji bili u zapadnim zemljama, u srži finansijskog sistema i poslovnog, to su Jermeni danas u Francuskoj. I pod uticajem jermenskog lobija, Francuska gleda da nezavisno od svojih NATO partnera pomogne Jermeniji i sad usmerava oružje koje je namenila Ukrajini Jermeniji. To je znak da se nešto dešava. Da bi ohrabrili Ukrajinu da istraju. Sada Nemci kažu u sledećeg godina će udvostručiti pomoć. Neki drugi kažu da će udvostručiti pomoć. A to ne znači da će Ukrajina dobijati više, nego da će se samo kompenzovati ono što pojedine zemlje više neće davati. Slovačka, koja je bila najveći istočnoevropski donator, od kada je došao Fico, više neće da daje ništa za džabe. Francuska je zauzela stav da neće da daje za džabe. Tako da, Ukrajina još neko vreme će moći da krpi te rupe ekonomske tako što će neko sa zapada davati više, ali posle izvestog vremena i ti na zapadu koji sada su spremni da daju više, prestaće da daju. Pogledajte američke izbore, ne znamo kakav će biti ishod, postoje velike šanse da dođe ponovo Trump. Trump je rekao tog momenta prekida da daje. U Evropi vidimo isto da svaki izbori donesu štetu Ukrajini. Naprosto, narod iscrpljen time što nekome daje, što to ne vidi kao svoj rat, obično podrži one koji kažu davaćemo manje. I onda Ukrajina dobija sve manje. Tako da samo je pitanje vremena kada će uz biološku iscrpljenost s kojom se već sada suočava, nema više šta da mobiliše. Zato traže od zapadnoevropskih zemalja da hvataju izbeglice i da im isporučuju izbeglice, jer nema više koga da mobiliše u samoj Ukrajini. A s druge strane, materijalni resursi koji stižu, pitanje je dokle će stizati. Tako da, Rusi znaju šta rade. U prvom momentu su pogrešili jer su mislili da je moguć blitzkrieg, posle su se na neki način restrukturirali, prilagodili novo nastalim okolnostima i iscrpljivanje će slomiti Ukrajinu. Valerij Gerasimov je izjavio da će operacija biti završena do kraja 24. Pa mislim da je to realan iskaz koji polazi od toga šta Ukrajina može da izdrži. Gledajte, idu izbori u Americi. Ukrajini je sve veće nezadovoljstvo. Istraživanja koja se sprovode i tamo pokazuju da sve više ljudi dolazi do jedne vrste političke depresije. Ne vide da ovo ikuda vodi. Materijalne resurse su sve manji. Mislim da Rusi znaju da ovo ne može da traje duže od godinu dana. Da, i govori se isto da je dosta tih ljudi koji su bili na terenu, dakle u okviru te vojske, da je prešao na drugu stranu. Pa, znate, vidite da masa Ukrajinaca, kada je u prilici da bira stranu, bira rusku stranu. Na početku su Ukrajinci evakuisali decu. Oni optužuju Ruse za otmicu dece. Zapravo su ukrajinske vlasti iz istočnog dela Ukrajine, gde je nastavništvo prorusko, masovno razdvojili decu od roditelja. Muškarca mobilišu, a decu pošalju u specijalne centre, navodno da ih sklone iz ratne zone, u zapadnu Ukrajinu. To su stotine i stotine hiljada dece. Zamislite vi ili ja, da nas smo, vi ste mlađi, pa bi vas neko mogao da mobiliše, ja sam već stariji za treće pozicije, ali teorijski, u Ukrajini skupljaju koga stignu. Da nas neko pošalje na liniju fronta. Pa borili bi se i za đavola ako znate da vam je dete negde. Više vam ništa drugo nije bitno nego da svoju decu spasete. Pogledate slike dece i zaboravite i nacionalnost i sve drugo. To je žalostno, ali je tako. E sad, pod pritiskom Evropske unije, Ukrajinci su morali, jer i u Evropskoj uniji, u nekim zemljama Evropske unije, neka pravila postoje, neki borci za ljudska prava postoje, neki su licemerni, ali neki nisu licemerni. Pod pritiskom jednog dela tih pravih boraca za ljudska prava, onda Mađarska je tu dosta uradile su neke zemlje koje ih podržavaju, ali ipak ne mogu da shvate da neko roditeljima uzme decu, počeli su da vraćaju decu. Počeli su onda majkama koje su uspele da izađu iz zemlje da daju da uzmu decu i odvedu ih u inostranstvo. I šta se dešava? Kada muškarac na prvoj liniji fronta iz istočnog dela Ukrajine shvati, dobije informaciju da mu dete više nije u tom centru, on dezertira. Tako da imaju statistiku koja pokazuje da preko 60% muškaraca s istoka mobilisanih kada saznaju da su im deca na sigurnom prelaze na rusku stranu ili ne žele više se bore, idu u zarobljeništvo. Znate, to je istok Ukrajine, to je kao da je neko u Republici Srpskoj mobilisao veliki deo, kao Prvi svetski rat. Pa sećate se Šuckori, naši islamizirani Srbi koji su bili na strani Austro-Ugarske i Hrvati, katolici, sprovode represiju, te neformalne jedinice paramilitarne Šuckori nad Srbima u Bosni i Hercegovini kada dezertiraju. I onda zna Srbin ako će dezertirati, brata će mu ubiti, poslaće u logor u Doboju, u Arad ili ko zna gde. I na taj način su održavali u borbenom poretku Srbe koji bi inače prelazili na stranu srpsku, odnosno na stranu Srbije. To sad rade Ukrajinci sa stanovništvom istočnog dela Ukrajine koje je dominantno prorusko. Dakle, oni nemaju sada mogućnosti više da taj rat privedu kraju, pričamo Ukrajini, na način da proteraju rusku vojsku. Ne, znate, nisu ni u jednom momentu mogli, znate. Ni u jednom momentu to nisu mogli. Kada su izvršili onu protiofanzivu oko Harkova nekoliko mesta, 27 sela, koliko se sećam, Kupljansk, kao gradić. Pazite šta se ta desilo. Rusi su menjali snage. Rusi su menjali, rotirali su jedinice i nisu stigle nove jedinice, a stare su delimično već povučene. Sastav je bio samo 20%. Da li neko iz ruskih redova ili u današnje vreme, kažu za rat koji se odvija da je to prvi takozvani stakleni rat. Zašto stakleni rat? Jer svako zna šta se dešava na drugoj strani fronta. Sateliti, dronovi, sistemi špionaže, prisluškivanja. I ništa nije tajna više. Ranije ste mogli da napravite iznenađenje, da dovedete tajnu vojsku. Danas više nema iznenađenja. Izgleda da tih 24 sata, dok Rusima je zakasnalo zbog problema s logistikom, zakasnile su jedinice koje treba da popune linije, a povukle su se jedinice kojima je došlo vreme da idu kući. Ukrajinci su iskoristili i bez bitke su ušli. Znate, oni su ušli u, na primer, te gradiće i sela oko Harkova, koliko sam video njihove podatke, sa 46 mrtvih. Znate, oni su u danu imali u bitkama po par stotina mrtvih, a ovde su za nekoliko dana osvojili značajnu teritoriju sa 46 mrtvih, jer nije bilo Rusa. Onda ovi Rusi što su ostali, odmah su povučeni na neke linije koje su odbranjive, ali na te linije su već brzo stigle snage. Rusi ne koriste lako elitne snage. Ukrajina nije mesto gde se šalju elitne snage. Prvih par nedelja su koristile elitne snage i shvatili su da to nije rat kao što su mislili koji će brzo završiti i neće da troše elitne snage. Ali kada se desio takav propust, poslato su ozbiljne i padobranske jedinice i gardijske jedinice i zaustavljanjem ukrajinski prodor. Nije moglo da se pretvori nešto što je ulazak u praznu zonu, u eksploatisanje tog prodora da se krene dalje. Kada to Rusi u to vreme, kada još nisu stvorili novu vojsku, kakvu sada imaju, mogli su da urade sa svojom vojskom tadašnjom. Danas kad imaju više stotina hiljada novih dobrovoljaca, plaćenika, ono što nije mnogo kvalitetno, ali dovoljno da drže linije, a iza tih linija imaju tu prvorazrednu vojsku, pa jasno je da Ukrajinci nemaju više nikakve šanse. Rusi bi mogli da naprave mnogo veće prodore kad bi želeli da prihvate žrtve. Ali javno mnjenje rusko nije spremno. Znate, Sovjetski savez se, jedan od razloga raspada je ogromna nezadovoljstvo u narodu zbog rata u Afganistanu. U tom ratu je poginulo, prema raznim podacima, od 12.000 do 20.000 građana Sovjetskog saveza, jer nije jasno da li je neko umro kasnije od posledica u bolnici ili zbog nečeg drugog umro, pa ti podaci su uvek sumnjive, ali između 12.000 i 20.000 su žrtve. To je takvo nezadovoljstvo izazvalo u Sovjetskom savezu, jer posle Drugog svjetskog rata prvi put da njihovi momci ginu. Putin ovaj put poučen tim odmah na početku nije slao regrute. Nisu regruti učestvovali u ratu, jer najosetljiviji su ljudi kada deca ginu. Kada ginu momci do 18-19 godina. Već je nastupio sa profesionalnom vojskom. Posle toga su izvršili jednu vrstu mobilizacije, ali ono što naša javnost ne zna, veliki broj ljudi pre slanja na front je potpisao ugovore. Jer jedno je da li ćete da riskirate da vas ipak pošalju na front kao rezervista, a drugo da li ćete potpisati ugovor i dobiti 3000 evra, plus sve ono što vam sleduje, ako budete ranjeni, poginete, šta sleduje porodici. Tako da oni su izvršili mobilizaciju kad im je hitno trebalo povećanje broja ljudi u vojsci, ali su posle izvršili neku vrstu reforme, pa ono što danas imaju ipak nije zasnovano na prinudi, već na nekoj proceni da vam se isplati da u tome učestvujete. I sad kad imaju takvu mogućnost da pokrivaju sve rupe, bez prevelikog opterećenja za naciju u celini, bez prevelikog negativnog odjuma u javnom mnjenju, pa oni će ovaj rat pobedonosno završiti. Kako ocenjujete uopšte taj poziv Zelenskog da se konstituiše ukrajinsko-američka proizvodnja naoružanja? Da li je to očajnički potez, dakle da je to nešto poslednje? Znamo da je tražio i nuklearno oružje i... Znate, gledajte, mislim da Zelenski nije budala da zna da je to moguće. Njemu trebaju takve propagandne priče da bi održao veru svojih ljudi. Jer ne treba zaboraviti da je Hitler svakog meseca saopštavao vojsci 44. i 5. da su radovi na spasonosnom oružju, tajnom oružju koji će preokrenuti rat pri kraju i da samo malo treba izdržati i oni će dobiti rat. Znači, izdržite još malo, evo, samo malo još da smislimo nešto i to će biti faktor preokreta. Tako i Zelenski mora da održi svoju vojsku na okupu. Sve manje ljudi veruju u to. Te priča o zajedničkoj tursko-ukrajinskoj vojnoj industriji. Gde će ta vojna industrija biti? Rusi su razorili sve što su mogli u samoj Ukrajini, a Turci daju nešto, ali ne pada im na pamet previše da daju. Drugo, neće praviti sigurno zajedničku ukrajinsko-tursku vojnu industriju, zašto bi to radili? Još manje će Amerikanci praviti. Isto tako, plan o brzom ulasku u Evropsku uniju kad se završi sukob. Pa neće Evropska unija, koja nas nije htela da primi, zato što im je veliki trošak. Mogli su pre 10 godina da nas prime u vreme dok su ljudi verovali ovde još u Evropsku uniju. Nažalost, ja se plašim da su nam rekli, evo ulazite sada u Evropsku uniju 2006-2007, a morate da rešite pitanje Kosova kao što nam sad nude i dobit ćete velike pare. Ne znam kako bi se to završilo na referendumu, ali posle one krize 2008. Posle agonije koja je nastala u Evropskoj uniji, propast referenduma u Holandiji o novom evropskom uređenju, stav Makrona da dok oni ne reše pitanje u svojoj kući nikog novog neće primiti. Kad se sve to desilo, prosječan Srbin se pokolebao. Danas vi vidite da trećina građana je za Evropsku uniju, trećina protiv, trećina se koleba. A imali smo ranije 70%. E sad, u tim okolnostima, kada neće nas da prime, koji bi ih koštali mnogo manje, sad će oni da prime Ukrajinu sa 40 miliona stanovnika ili sa 28, koliko je sad ostalo, nebitno, i to je ogroman broj, sa razorenom infrastrukturom gde treba stotine milijardi uložiti da se ta zemlja stavi na noge. Ne pada im na pamet. A Zelenski tu priču prodaje svom narodu. Još malo izdržite, ući ćete u Evropsku uniju, još malo izdržite, stići će nekakvo spasonosno oružje koje će proizvesti američko-ukrajinski vojno-industrijski kompleks. Sve su to šarene laže. A inače, Medvedev u gomili svojih interesantnih izjava je rekao i ovo, nije trebalo ni stvoriti ukrajinsku državu, na nama je da se pobrinemo da ona nestane. Pa gledajte, ja se slažem sa Medvedevim da nije trebalo stvoriti, ali to je uradio Lenin na način kako se to dogodilo. Znate, mada je to mnogo komplikovanije. Čak i bolševici kad su izvršili revoluciju svoju, kad su preuzeli vlast, imali su koncept nekakva federalizacija, ali nije bio jasno kakav će to biti koncept. Nego onda je usledio Brest-Litovski sporazum, Nemci su okupirali Ukrajinu, Belorusiju i Kavkavske republike, Lenin je potpisao jednu vrstu kapitulacije da bi sačuvao vlast u ostatku Rusije, jer, znate, kad izvršite revoluciju, pa onda ukinete vojnu disciplinu, pa uvedete vojne savete, vojnici sami biraju oficire, sami sude, nema više vojnih sudova, nema prekih sudova, naravno da dođe do haosa, vojska nije parlament. I takva vojska se potpuno raspala, onda su počele pobune u nekim delovima, pre svega tada kozačkim, i on hitno potpisuje u Brest-Litovsku kapitulaciju. Nemci okupiraju Belorusiju, Ukrajinu i Kavkaz i formiraju nove države. Formiraju ukrajinsku državu, formiraju belorusku državu, i kada kapitulira Nemačka, odvija se građanski rat. Imate, znači, bele, koji kažu mi nećemo to da prihvatimo, jedinstvena i nedeljiva Rusija. Imate separatističke pokrete koji su zaživeli. Nemaju veliku podršku u Ukrajini, ni u jednom momentu nisu imali podršku više od 20% građanstva. Među seljaštvom je sigurno bilo manje podrške, ali nema podataka. Ali među 20% građanstva maksimalno su imali podršku u Ukrajini, u Belorusiji manje. I šta rade bolševici? Onda prihvataju te novonastale države, pa kažu to će sad biti Sovjetske republike, da bi na svoju stranu privukli i te separatističke pokrete. Da bi bele pobedili, prihvataju koncept federalizacije ruske države i na taj način, između ostalog, pobeđuju, jer su beli tu bili kruti. Nedeljiva Rusija, jedinstvena ruska država, a ovi su svim nacionalnim pokretima izlazili u susret. I mnogi ti nacionalni pokreti su onda stajali na njihovu stranu. Kad se završio građanski rat, postavlja se pitanje prvog sovjetskog ustava i tu dolazi do sukoba između Staljina i Lenjina. Stalin, sjajna je knjiga, preporučujem svima da to pogledaju, Nepoznati Stalin Roja Medvedjeva. Roj Medvedjev nije nikakav staljinista. Roj Medvedjev je antistaljinista, čovjek koji je proganjan. Njegov brat je bio zatvoren u ludnicu, jer u vreme komunizma smo imali taj mehanizam da ako ne mogu da vas uhapse, proglase vas za ludog, jer kao ko može normalno da kritikuje taj sistem i drže vas u ludnici, što je gore nego ste u zatvoru. Znači, čovjek koji nije antistaljinista, ali je objektivan u svojim analizama. Znači, čovjek koji je vrlo kritičan prema Staljinu. On kaže u svojoj knjizi Nepoznati Staljin, gde analizira se na osnovu dokumenta donošenja prvog ustava, Staljin je bio protiv Sovjetskog saveza. On se zalagao za to da sve te republike budu delovi Ruske federacije, kao što je danas primjera radi Čečenija. Jer je govorio, nije dovoljna, a pazite, on je to krajnje pragmatično, ne zato što je bio rusofil, nego kao tehnokrata vlasti koji shvata, nije dovoljna ideologija da bi ljude držala na okupu, treba nam neka nacionalna ideja. Ova država ipak ima ruske temelje i treba da bude Ruska federacija koja je decentralizovana kao federalna zajednica. Lenin je u prvom momentu nije mogao to da spreči jer je bio bolestan jako, ali kako se proces odvijao, on se oporavio i na kraju politbiro i svi ti organi komunistički koji su podržali prvo Staljina menjaju stav kada je Lenin zauzeo drugačiju poziciju. Lenin je tada izgovorio čuvenu rečenicu: Rusi su žandarski narod, moramo im slomiti kičmu. Rusi ne smeju da budu gospodari ove zemlje. Zato ovo treba bude anacionalna država otvorena za sve. To su kasnije naši komunisti preuzeli tu matricu da najjači narod treba lomiti. Komintern je to zagovarala, došao je na kraju hrvatsko-slovenačkog porekla Josip Broz Tito i Srbima je također ovdje lomljena kičma i stvorena je federacija na našu štetu. Ali tako je stvoren Sovjetski savez. I na to verovatno Medvedjev misli, nikako nije trebalo. Naravno da nije trebalo, suludo je bilo Rusku imperiju na taj način deliti. I isto tako suludo je bilo kad je već postojao taj Sovjetski savez. Kasnije Stalin prevazišao neke stvari koje je uveo Lenin. Lenin je išao linijom korenizacija, to se zvalo korenizacija, jačanje republika, manjinskih naroda, čak su počeli da formiraju vojne jedinice sa jezicima manjinskim. Stalin je sve to ukinuo i ostao je Sovjetski savez, ali je nametno rusifikaciju, jezik ruski, ruska kultura, centralizovano upravljanje iz Moskve. Rusi su doseljeni u mnoge republike, primjer radi u Kazakstanu ih je bilo 50%, u jednom momentu u Kazaha 30%. Rusi su držali tu kontrolu. I taj Sovjetski savez, koji meni nije drag bio, mnogo bolje je bilo da je to ruska država, kakva god ruska, ako ne carska, bar ta komunistička, ali da je ruska. Znači, kad već je krenulo sve tim putem da postoji Sovjetski savez, ni njega nije trebalo ukidati, ipak je to ruska istorijska država pod drugim imenom. A onda su Rusi napravili drugu grešku. Jeljcin se slaže sa ukidanjem Sovjetskog saveza, poništava se sve na neustavni način, sastaju se on, lider Belorusije i lider Ukrajine i stvar se svodi na 15 nezavisnih država od istorijske Rusije. Ako su morali možda da izgube Pribaltik, ovih 12 država su mogli da zadrže u federaciji sa sobom, ali na način da Rusi ipak imaju dominaciju. I to je velika tragedija što se nije desila. To je tragedija i za ove narode. Šta su dobili Ukrajinci od ovoga? Bedu. Mnogo su siromašniji nego što su bili dok su bili u zajednici s Rusijom. Rat. Jedan deo stvara neki novi identitet kao Hrvatije, antiruski, protiv svojih korena, to je anti-identitet. Drugi deo je u haosu, ne zna šta je više. Jedan deo se konačno opredelio ponovo za rusku priču. U Belorusiji nije tako drastično, ali tu ti procesi na neki način postoje. Možda su samo profitirali od svega ovih narodi Srednje Azije. Oni su uspeli da konsoliduju svoje države i sad, teško je reći da li je to dobro ili loše. Ono što je najtragičnije je to što je Rusija danas bez Ukrajine i Belorusije, to su tri grane jednog naroda. Ne samo to, nego evo kad pogledamo, bili su referendumi kada se rastakao Sovjetski savez i u mnogim republikama je bilo ne želimo da se odvojimo od Sovjetskog saveza. U svim. Samo su se opredelile za Baltičke i, znate, nije jasno baš šta je bilo sa referendumom u Gruziji i Jermeniji, ali izgleda su Gruzija i Jermenija isto imale stav za odvajanje. Sve ove druge su bile čvrsto, i to, znate, sa 80%, sa 90%. I to nije bilo dovoljno da se... Neke centralnoazijske republike nisu proglasile nezavisnost. Nisu proglasile, su se plašile, nikad nisu imale svoju državu na taj način. Postale su neka hanstva mala, ali nisu postale države kakva je kasnije nastala. Zamislite Kazakstan koji je posle Rusije proglasio nezavisnost, jer Kazakstan u tom momentu više ima Rusa nego Kazaha. Ne znaju šta će biti s tom državom, da li će se raspasti, da li se neće raspasti. Njima je Sovjetski savez garant stabilnosti. Onda Rusija proglasi nezavisnost, onda jedan deo Rusa ode, onda Kazasi koji su klanovski organizovani polako preuzmu vlast, izvrše pritisak na drugi deo Rusa, jedan deo dalje nastavi da se seli i danas tamo imate 20% Rusa, a bilo ih je 50%. A šta se dešava tamo, evo, kada je bila ruska delegacija, po onim snimcima ispada da su bili šokirani kada je Tokajev počeo da im se obraća na kazaškom jeziku. Pa znate, Tokajev ide putem zaokruživanja... A bio pre toga Makron. Gledajte, Tokajev lukavo igra. Nedavno se jedan crtani film vrteo kod Rusa, Tokajev glumac. Pa sada Tokajev ide na konkurs koji organizuje Hollywood. najveći prijatelj Amerike i učestvuje na konkursu za film koji se zove Pohod na Rusiju. A onda kaže, izvinite, moram sada požurim, imam u Mosfilmu isto tako probu za film Verni prijatelj. Pa ide da glumi u ruskom filmu. Time hoće da kažu Tokajev igra ulogu Vučića. S tim što ne može da igra baš kao Vučić, toliko prljavo protiv Rusa između Rusije i Kine. Pa onda gleda da radi neke stvari kao Vučić, ali ne sme toliko da radi jer bi to skupo moglo da ga košta. Jer ni Kinezi neće dozvoliti da to postane zona američkog uticaja. Ali kako god bilo, Tokajev od te multinacionalne države, gde i kada su Rusi postali manjina, zadržan je ruski jezik, ruska kultura, gde kazaška deca, ja sam živeo u Almati, u to vreme je to bila Almata, posle je postala Almati. U to vreme niste imali skoro nikoga iz urbane sredine ko uči na kazaškom. Posle se to malo promenilo, ali kad su imali mogućnost izbora, do pre 5-6 godina, 3/4 u tom gradu omladine, odnosno njihovih roditelja, opredeljivali se za ruske škole. I u tim školama se učio kazaški, ali primarno bio ruski, jer su polazili od toga da su time onda deo jedne šire celine. Mogu da prate ruske kanale, rusku kulturu, imaju mogućnost da se lakše zapošljavaju na prostorima gde je ruski jezik međunacionalne komunikacije. E sad, Tokajev je pritiscima, i pre njega već Nazarbajev je to počeo, sad je Tokajev to dinamizirao, počeo to da menja, da se faktički uvode kao obavezne škole kazaške škole, pa može deo nastave na ruskom, ali kazaški je dominantan. Na fakultetima se smanjuje prostor za nastavu na ruskom, vrši dubinsko nametanje kazaškog, ne identiteta, većina ljudi tamo ima kazaški identitet, nego kazaškog jezika, kazaške kulture, da bi ih što više odvojio od Rusa. Ne treba zaboraviti, su to nomadski narodi koji nisu imali nikakvu kulturu razvijenu. To su narodi koji su vekovima živeli sa svojim stadima ovaca i drugih domaćih životinja, konja, pa i kamila na jugu. Kretali su se od dela do dela. Urbanog stanovništva je bilo samo 1% među Kazasima. Urbano stanovništvo za vreme carske Rusije bili su Rusi, Nemci, Grci, Jermeni, a ovi narodi azijski turskog porekla uglavnom su živeli u svojim selima i to kao što su kod nas katuni. Ide se od jedne do druge lokacije, zavisno od godišnjeg doba. Znači, njihov civilizacijski uspon povezan je sa Rusijom. Oni danas kad pričaju o stručnim terminima, priča na kazaškom jeziku, i kad krene o terminima, priča koji su iz matematike i raznih drugih oblasti, fizike, inženjerske razne oblasti, koristi ruski, jer nema drugog termina. Još nisu smislili kao Hrvati novi jezik. Ali i to će naprosto nameću kurs taj. Sad, Rusi su tu napravili veliku grešku, a znate, kad je prosuta mleko, mleko ne može se vratiti više u šerpu. Sad je za njih verovatno manja šteta da prihvate te procese, da onda gledaju da održe dobre odnose sa tim državama, nego da probaju da to suzbijaju, jer mogli bi oni to da urade. A šta će postići? Oni ovako imaju mnogo teritorije, a malo naroda. Možda im je to što im se sada masovno ili zadnjih 15 godina doseljavaju Rusi i Srednje Azije i korisno. Ko zna? Ne znam, ima nekih mišljenja u Rusiji da su zadržali te teritorije da bi muslimani polako postali većina. Jer i ovako u Rusiji muslimani imaju veći natalitet. Rusa je danas oko 77%, 23% su manjine. A zamislite Srednja Azija, gde su za 20 godina i Uzbekistan i Kazakstan i Turkmenija stanovništvo udvostručili. Šta bi sve bilo? Teško je to reći. Ono što je sigurno za Rusiju je velika tragedija gubitak Ukrajine i Belorusije, jer to je deo istog tela, a što se tiče ovih oblasti koje je carska Rusija osvojila u 19. veku, tu mogu da shvatim da su ih pustili da izađu iz sastava njihovog državnog kruga, ali su to morali pametnije da rade, da ih mnogo dublje povežu sa sobom. Da, pomenuli ste Kinu koja je tu, vidimo da je Xi Jinping u Sjedinjenim državama. Šta nam to govori, njegova poseta tamo, je to neko otopljavanje odnosa ili je to samo taktičko, da kažemo, susretanje po znacima navoda neprijatelja, odnosno rivala koji zapravo žele da, eto, prikažu svetu da nisu u nekom teškom okršaju. Znate, i ozbiljni profesionalni bokseri koji se u ringu satiru mogu posle da odu na ručak, jer im je jedno i drugo interes. Ovde se bore za počasti, za prvo mesto, za ogroman novac, a s druge strane imaju interes da održe ljudski kontakt iz raznih razloga. Kina i Amerika nisu nikada potpuno pokidale veze i ne mogu da pokidaju. Kini treba Amerika i dalje. U krajnjoj liniji Kina ima najveći strani investitor i najveći ulagač u američke hartije od vrednosti Kina. Znači, Kina je ranije mnogo uložila u Ameriku i sigurno je interes da taj novac izgubi. S druge strane, Amerika koliko god izmešta proizvodnju u Vijetnam i neke druge zemlje Azije i dalje gleda na Kinu kao na svoju fabriku. Ne može preko noći da se to promeni. Americi, znači iz Kine mnogo toga treba. Kini treba iz Amerike i dalje i određeni broj patenata i neke tehnološke stvari. Znači, tesno su povezane. Kinu je Amerika značajno tržište. Za Ameriku je Kina takođe bitan ekonomski partner. Znači, znate, Kinezi su, kad je Rusija krenula u ovu akciju, našli su se između sile i Haribde, kako se to kaže u grčkoj mitologiji, između dva čudovišta, jedno i drugo je za nju opasno. S jedne strane, a s druge strane imaju interes, i s jednim i s drugim. Kini je interes da Rusija slomi američku dominaciju, da svet postane uistinu policentričan, a ne da imamo jednu silu koja gospodari svetom. Znači, umesto da to radi Kina, a to bi se desilo pre ili kasnije za 20 godina, 30 godina, to danas radi Rusija, a Kina će od toga profitirati. Znači, to je ruski poduhvat gde Kina ima ogroman interes. Opet, s druge strane, Kini je interes da se održi globalna ekonomija. Ne da dođe do zatvaranja država u svoje okvire, da krene ponovo protekcionistička politika, već da se održi ovaj globalistički sistem od koga Kina najveću korist ima. Znači, imaju interes da održe globalni ekonomski sistem, a takođe im je interes da se obuzda američka dominacija. Amerika je sila koja je svojevremeno stvarala taj globalni sistem. I onda Kinezi igraju se zatezanja konopca pa popuštanja. Podrže Ruse, a onda gledaju da se Amerikancija malo olabave odnose, a Amerikanci takođe ne žele da stvore monolitan kinesko-ruski blok. Jer jedno je kada Kina podržava Rusiju, a drugo je kad bi stala uz Rusiju potpuno. To Amerikanci ne žele i onda jedna i druga sila malo igraju toplo, malo hladno. To je normalno, znate, mi se vraćamo u vreme pred hladnoratovsko. Mi smo nekako u vreme hladnog rata pomislili da svet funkcioniše tako što obično imate dva pola, imate neke nepremostive razlike ideološke i odvija se sukob, ali ne prelazi to u veliki rat. Sad se vraćamo u 19. vek ili početak 20. veka kad imate konzorcijume velikih sila, pa se te sile objedinjavaju u neke paktove, pa se razjedinjavaju. Ne treba zaboraviti da je Rusija dugo, maltene do Prvog svetskog rata, sve do druge polovine 19. veka, do pred kraja 19. veka bila u savezništvu sa Austrijom i sa Nemačkom, a ne sa Francuskom i sa Britanijom, gde je Britanija pomogla Japanu da pobedi u ratu sa Rusijom 1905. Da je Britanija krajem 19. veka maltene zaratila sa Francuskom u jednom momentu oko Sudana. Znači, savezništva koja smo imali u Prvom svetskom ratu potpuno su bila drugačija krajem 19. veka ili na samom početku 20. veka. Onda se sve prepakovalo tako da je nastala Atanta, Francuska, Rusija i kasnije se Britanija priključila i centralne sile Austrija i Nemačka, Italija ih je vrlo brzo izdala i Rumunija, ali im se zato priključila je Bugarska i Turska. Blokovi su se prepakovali, tako da imamo i sad tu vrstu geopolitičkih dinamike. Za 20 godina, ko zna šta će biti? Znači, kada se slomi američka dominacija, dok se to ne desi do kraja postojaće jedna vrsta harmonije rusko-kineske, ali kad se slomi američka dominacija možda će Rusi proceniti da im je opasno da imaju suviše jaku Kinu, razvijaće bolje odnose možda sa Indijom, jer Indija se takođe plaši suviše jake Kine, ona jeste u BRICS-u, ali u okviru BRICS-a svako tu ima različite interese. U ovom momentu ruski interes je da se što više oslabi zapad i da dobiju ekonomske partnere koji im omogućavaju da prevaziđu sankcije. Kina je isto na toj liniji, samo malo mekše, a opet Indija hoće da bude u klubu koji se razvija i koji je prosperitaran, ali ne želi potpuno da omogući Kini da toliko jača da postane nova Amerika, jer se Kina nalazi na granici Indije, Indija se plaši Kine. Znači, ko zna šta će sutra sve biti, ali u ovom momentu ovo što ste spomenuli je samo jedna mala igra i jedno taktičko otopljavanje, a ne strateška stvar. A imamo takođe u sve to i povećanje zemalja koje su pristupile BRICS-u. Sada ih ima 11, imamo ove inicijative, čak neko govori da bi trebalo čak i nekih 30-ak zemalja još da pristupi BRICS-u, da je ovo neka, ajde kažemo, prvi krug bio te audicije za nove članove gde je primljeno tih 5. I šta se dešava, vidimo govori se, evo, Argentina, ne znam, je pred bankrotom, Brazil je u nekim problemima, Južna Afrika i tako dalje. Prave se, naravno, ti sukobi između Kine i Indije. U isto vreme se ne pominje to da Kina planira investicije u Latinskoj Americi, onda u Gvatemali da planira izradu kanala koji će potpuno poništiti značaj Panamskog kanala. Ono neće ga poništiti, nego će to ostati američki kanal. Sada Amerika ima globalnu kontrolu kad se radi o Panamskom kanalu, jer drži kapiju. Dalje će ona imati svoju kapiju, ali Kina će imati svoju kapiju. Znači, to je taj policentrični svet, gde uz američke međunarodne institucije, kao što je MMF, Svetska banka, imaćete sutra BRICS-ove institucije, znači ne zapad, niste takve. Imaćete kanale, pored Panamskog kanala imaćete kanal kroz Gvatemalu i ne zavise više onda zemlje samo od jednog gospodara. To je taj policentrizam kakav smo imali u 19. veku, gde imate nekoliko velikih sila koje igraju raznovrsne igre, ali više nijedan nije u stanju da bude potpuni hegemon. I jeste Kina, već u Africi je Kina drastično veći investitor od celog zapada, samo Kina. Sad u Latinskoj Americi se povećava njen uticaj. To su procesi neminovni koji će dovesti do toga da, kao što je danas normalno da imate američku flotu koja krstari uz kineske obale, za 20 godina imate kinesku flotu koja krstari Karibski more. To su procesi. Da, imamo procese isto ovde. Šta mislite da će se desiti? Evo, počeli smo naravno našom zemljom, tu ćemo i završiti ovaj razgovor. Da kažemo, kako gledate na ovu crnogorsku vladu koja je izabrana i na ovo što je Dodik izjavio, da Republika Srpska nema nameru da ratuje, već će mirno, postepeno i sistematski ići u razdruživanje? Mislim da je Dodik izabrao racionalan put, da stalno drži tu mogućnost otvorenu, a s druge strane da ne izaziva velike sukobe. Mislim da je i to i ruski savet. Rusi ne žele da sada se kriza u Bosni i Hercegovini dinamizira. Ne želi ni Zapad. Svako ima svoj razlog. Rusima ne treba sada se tu dodatno više angažuju, ni Zapadu ne treba. Opet to omogućava Dodiku da nastavi sa politikom koju vodi, a da ne pređe neku crvenu liniju koja bi ga uvela u iznuđeni sukob. Znate, Dodik do sada nikada nije rušio Dejton. Republika Srpska se samo zalaže za ono što je pripada po Dejtonu. Dejton ruše oni koji otime ovlašćenja. Zapad je preko nametnutih visokih predstavnika do sada oteo 70 ovlašćenja entitetima. Muslimanima to nije problem. Oni doživljavaju Bosnu i Hercegovinu kao svoju državu i hteli bi da to bude centralizovana država i nije im problem kad se uzme od Federacije hrvatsko-muslimanske i prenese nešto na centralne organe, jer misle da će oni pre ili kasnije zagospodariti tim centralnim organima. Za Republiku Srpsku to je veliki problem. A ispostavilo se i za Bosnu i Hercegovinu, jer Zapad je uspeo da otme neka ovlašćenja Republici Srpskoj, ali nije uspeo da nametne model novi odlučivanja Dayton 2, gde bi veto bio u velikoj meri ograničen, gde bi se način donošenja odluka učinio sličan federalnom. I dalje je to konfederacija po odlučivanju, a po ingerencijama centralnih organa to je već federacija. I u tom haosu čitava državna zajednica je paralisana. Tako da Republika Srpska ima tu dovoljno prostora da vodi svoju politiku i da štiti svoje interese, a da ne radi to na način koji je suviše opasan da bi ušlo u direktnu konfrontaciju sa Zapadom, jer to nam ne treba. Kad se radi o Crnoj Gori, znate, sve je bolje od onoga što smo imali. Imali smo Mila Đukanovića sa jednim homogenim antisrpskim sistemom, koji imao za cilj da se broj Srba smanjuje, da se nameće novi identitet, da se laži nove nameću, da se prepakuje istorija. Taj proces je zaustavljen. Nije preokrenut, nije vraćeno na ono staro stanje, ali je bar zaustavljen. Ali laž koja je nametnuta ne može da pobedi istinu dok istina nije ubijena. Znači, istina nije ubijena, istina je samo vezana. Sada laž više nema te steroide koje ste malo prepomenuli sa Ukrajinom, ovde više nema ni u Crnoj Gori tih antisrpskih steroida. Postoji jedna laž koja je zaživela, ali niko je više sa strane uspešno ne pumpa kao u prethodnom periodu, odnosno nema takvog eksponenta lokalno kao što je Milo Đukanović. U takvim okolnostima istina će polako da pobeđuje. Meni se čini da mi ne treba da budemo fanatici i da vidimo tačno šta je realno. Realno je za nas da što više ljudi bude izjašnjeno kao Srbi. Ako dođemo do toga da je to više od prošlog puta značajnije, 5%, 10%, da imamo 35-40% deklarisanih Srba, to je fantastično. Ako dođemo do toga da imamo 50-60% deklarisanih Srba na drugi način, kad neko kaže da mu je srpski jezik, a kaže za sebe da je crnogorac, to je kao Austrijanac. koji ima državni identitet i na osnovu toga kaže da je Austrijanac, ali ne negira svoje nemačke korene i govori nemačkim jezikom, ne odbacuje nemačku kulturu. Ako mi dođemo do toga da ponovo u Crnoj Gori imamo većinu govornika srpskog jezika i značajan deo ljudi koji se potpuno zaokruženo deklarišu kao Srbi, mi smo veliku stvar uradili. Taj separatistički talas, etničko-separatistički, ne govorimo o državnom, smo zaustavili i polako će onda da se ta energija istroši. Jer ne treba zaboraviti u jednom momentu u Češkoj, posle raspada države, bio je jak pokret Moravaca. I oni su nametnuli priču o moravskom identitetu. Na prvom popisu bilo ih je 1 milion, čak su tražili svoju državu. To nije tada prošlo, oslanjali su se na neke nemačke krugove i nevladine organizacije, neko iz Nemačke je tada imao interes da to ruši, ali to nije prošlo. I polako se stiglo do toga da više nema ni 200.000 deklarisanih Moravaca, pre ili kasnije će nestati. Tako i u Crnoj Gori će to ludilo identitetsko početi da se smiruje postepeno, samo je važno da sada stvar postavimo na racionalne temelje. To znači da i mi ne idemo đonom. Ja imam prijatelje koji kažu ne, ako neko nije Srbin 100%, nije uopšte Srbin. Nije tačno. Ni u Srbiji, da se Srbija ne zove Srbija, već da se zove Raška. Pa pola ljudi ne bi rekli da su Srbi. Nemamo, naprosto smo pokolebani jugoslovenstvom, titoizmom, imamo u glavi vrlo često identitetski haos. Tako i u Crnoj Gori. Pustite ljude, nek budu, ako hoće, Crnogorci koji pripadaju Srpskoj pravoslavnoj crkvi, govore srpski jezik. Drugi, dobro je da kažu i da su Srbi, ali nije nešto što diskvalifikuje ove druge. Samo je bitno da bude što manje oni koji kažu su Crnogorci, koji govore crnogorskim jezikom i pripadaju nekakvoj satanističkoj sekti koja se zove Crnogorska lažna pravoslavna crkva. Hvala vam, Draža, mnogo na ovoj priči. Hvala i vama. Izuzetno interesantno i verujem da su mnogi gledaoci izvukli zaključke iz onoga što ste rekli. Neko će se složiti, neko se neće složiti, ali nam to, zato i treba dijalog. Ne treba da se slažemo jedni sa drugima 100%. Tako je, tako je. Hvala vam još jednom. Hvala i vama, poštovani gledaoci, na pažnji. Vi ste gledali intervju i produkciju Balkaninfo. Prijetno. Hvala svima koji verno prate naše emisije i žele da pomognu u radu naše produkcije. Možete nas podržati simboličnom donacijom ili kupovinom naših proizvoda na sajtu balkaninfo.rs.